I onda nam nije dosadno. Kada je tu prazno, kada je hladno, kada je stisnuto, onda je nemir i onda je nama dosadno. A dosada je vrlo aktivna stvar. Dosada je užasan nemir. Kad je dosadno, ti si nemiran i ne znaš šta ćeš od sebe. Kaže, dosadno mi je. I onda iz dosade svako zlo kreće, naravno, iz nemira. A kada krene taj plamen, mi nikada ne znamo kada će on doći. Meni je došao juče. Nekada je bio to mnogo češće, sada ređe. Sveti oci kažu, kad dobro zađeš u monaške godine, kad dobro zađeš u hrišćanske godine, onda je on redak, jer Gospod voli podvižnike, voli one koji su verne, voli one koji su hrabre, koji su istrajni. I dugo možda bude bolan taj put. Kad si jednom okusio tu ljubav, kad si jednom zagrlio svoju voljenu ženu ili svog voljenog čoveka, pa je on otišao negde, onda kažeš, sad tek znam šta je ljubavna tuga. Dok ga nisam upoznala i dok je nisam upoznao, nekako mi to sve bilo. E tako i mi kad okusimo Gospoda, pa se on povuče pedagoški, da bi te video, da bi te prizivao, da bi te podvizavao, da bi te jačao. Ali ništa nam to ne vredi. Mi hoćemo da je to stalno tu. To je toliko slatko, to je toliko životno, to je toliko besmrtno, to je toliko moćno. Ali on kaže, ne, ne. Ne može. Pobesnit ćeš, pogordit ćeš se. Pomislit ćeš visoko u sebi, što se naravno nama stalno dešava. Ali kad dođe, onda uživaš i kažeš, Gospode, ajde barem ovaj put, nemoj tako brzo da odeš. Ajde, budi tu, ajde, a možda bi bilo i najbolje kad bi ja sad umro, lepo. I tako direktno da odem kod tebe. Nemoj da me ostavljaš, to je gore od smrti. Ali on kaže, nemoj da kukaš, nemoj cvrčiš, mora tako da bude. Doći će vreme kad će sve da se sklopi. I onda kada se venčamo, kada se krstimo, kada se pomolimo, kada se pričestimo, kada se ispovedimo, onda se taj plamičak upali i ti, brate, sestro, možda sediš kući, niti moraš da gledaš televiziju, niti moraš da kuckaš po telefonu, niti moraš nešto da radiš, da čistiš tamo nešto. Ako možeš, samo da kažeš i da se odmaraš i da ti bude dobro i da se potpuno pogružavaš u to, a spolje neko kad bi te gledao, rekao bi, što je ovo, nešto se napio se, šta li je? Tako nešto se pozlilo. A u stvari mi ne gubimo ništa, nikakvu svest. Ne kao u onim rimokatoličkim skulpturama gde, ne znam, ona, koja beše, ona, neka njihova svetitelja kako onako pala ovako. Ovako se zove. Tereza Avilska. A kakve to veze ima? Kakve to veze ima? Mi smo potpuno budni svest. Mi ne, uopšte ne gubimo svest. To je magijski čin. Bog te pita, ali mislim, to u suštini je vrlo pornografsko sve stvari. Takav doživljaj neki. To nema veze s time. Tako da, Hristos nam daje tu snagu i pravi monah, pravi hrišćanin, njemu nikad nije dosadno. Šta više, on čeka da se povuče negde. Što pre završi posla i da se negde malo štekuje, što bi se reklo, i da tamo vodi ljubav sa Gospodom. Da održava taj plamen, taj plamičak koji te vodi na put. On čim se razgori, on te u stvari vodi na put i ti putuješ sa njime. Jer u stvari, mi kad putujemo, nam je lepo, prolaze predeli i svakako, ako baš neko ne putuje svaki dan, kad si ti na putu, kad gledaš od prozor, vozu, autobusu, kolima, tebi ne može da bude dosadno. Jer se dešava nešto.
Čim si tako zatvoren negde doći, stigao si negde u neku hotelsku sobu, pa ti dosadno. Pa sad čekaj da izađeš napolje da plivaš ili da gledaš nešto ili... Prosto ne možeš sediš u toj sobi. A kada je taj plamičak tu, on onda tebe vodi na put. I neprestano ti je zanimljivo i neprestano ti je dobro. I svaki foton toga plamička, dok on traje u tom plamenu, to je pređena neka distanca u nekom duhovnom prostoru. I ti stalno si u putu, stalno putuješ i dobro ti je, kao što je i Sveti Maksim Ispovednik govorio, to je nepokretno putovanje. To je jedna krajnja statika, jedno krajnje mirovanje, jedna neopisiva dinamika u tome. To putovanje u mirovanju. I tu nema dosada. I tu se onda stvaraju divna dela. Ili ako ne divno delo, bilo koje vrste crkvene umetnosti, tu se rađa molitva, što je najvažnije. Tu se rađa molitva prvo za svoje spasenje, jer samo srce se moli, prosto čovjek u tim trenucima ništa mu drugo nije bitnije nego samo da se pogruzi u molitvu, jer molitva održava taj plamen. A onda, ako istraje u toj molitvi, taj plamen se onda razgoreva. I onda čovjek u stvari kreće se moliti za ceo svet. Osjetivši tragediju sveta u kome živimo, spoznavši užasnu muku, jer to što ljudi danas rade, oni to rade, to zlo što rade, što se lije krv, što se ogromni novci daju na oružje, i što kažu, taj snajperista ih je pobio 90, kaže. A mi kao, da li s naše strane ili nije, ako s naše strane kažemo svaka čast. Ili s njihove strane kažu da. Zato što se ugasio taj plamen Božje ljubavi ljudskim srcima i od te užasne dosade i gladi oni kreću da jedu jedni druge, a kada čovek kome se taj plamičak u grudima rasplamsao do ognja, koji ga je potpuno ugrejao i zagrejao i zapalio, i on je kao jedan, kao oganj koji, kad staviš komad gvožđa u ovu vatru, pa je on prvo, pa onda počinje da se pali, pa postaje crven, pa na kraju do belog usijanja. E do tog belog usijanja, kada čovjek dođe, on ništa drugo ne može osim da se sa suzama moli za ceo svet. Shvativši koliko je čovjek siromašan, a pogotovo oni najbogatiji, koji imaju milijarde dolara i evra, oni su najsiromašniji, jer se taj plamen potpuno ugasio u njihovim dušama. I te milijarde im nisu dovoljne. Deluju im nekako malo. Još bi milijardi ako bi moglo nekako. Pa ovaj nimo više planeta, nego će na Mars da ide. Misli, tamo će da nađe nešto. Na Marsu. Ha, naši demoni, kao što kaže Sveti Oci, kad ti kreneš negde, on lepo pakuje svoju torbicu i on kreće sa tobom. Ne možeš da pobegneš od njega. Možeš samo da ga opržiš tim plamenom koji se najpre nalazi u onoj svetoj čaši gde se mi pričešćemo. Tako da nam da Gospod Bog da se pričešćemo iz te čaše i da taj oganj iz te čaše tele krvi Hristove održava živim i plamenim taj oganj u našim srcima.